Poštovani gledaci, dobroveče. Mali uvod. U februaru mesecu 1994. godine u Beogradu je pokrenut nedeljnik Argument. Mnogi će se setiti toga, mnogi su čitali od vas koji to gledate. Prestali smo da izlazimo s početkom bombardovanja. Pokretač toga, sad ne govorim radi toga što sam ja, jer sa tom ekipom smo, kad je počelo bombardovanje, prekinuli, pa onda je ideja bila nakon završetka bombardovanja nastaviti, međutim nismo nastavili, nismo jednostavno imali više volje da to radimo. Ali dok smo radili, taj list je, neka mi bude dozvoljeno ovako malo neskromnosti, pobuđivao izuzetno veliku pažnju, između ostalo zbog svojih nekoliko autora, analitičara, ljudi koji su imali nekakvu vrstu obaveze, jer to je bio naš dogovor, da se bave anticipiranjem događaja, da predviđamo šta može situacija koja jeste, koja je na sceni, da proizvede kakve posljedice. I onda smo dolazili do toga, predvidjeli smo na primjer i pad Krajine, i događanje unutar Republike Srpske, i Dejtonski sporazum, i bombardovanje na kraju krajeva. Nekoliko mjeseci ranije smo maltene do detalja obavestili čitavce šta će se događati, niko nam nije verovao od onih koji su trebali da veruju, a naši čitavci su nas zvali i rekli da će odustati od čitanja Argumenta, jer to dođe kao loše proročanstvo ili sve se obistinjuje. Ali da ne hvalim sebe više i ljude sa kojima sam to radio, sa velikim zadovoljstvom večeras vaš i moj gost, čovjek koji je u to vreme bio u našoj ekipi i koji se bavio pitanjima po kojima je inače poznat, bivši operativac državne bezbednosti, Boža Spasić. Boža, dobroveče. Dobroveče, jeste u pravu si, Dratko. Argument je tada bio reč koja se poštovala. Poslednji put kad sam vas vidio, bili su vam razbijeni prozori u redakciji od bombardovanja, ali to je bio jedan list koji ste stvarno radili. Bili ste okupili odličnu ekipu. Ja sam ponekad redovno pisao za tebe i sećam se da sam ponekad bio na Đerdapu pa pišem tekst. I onda ja pročitam taj tekst, u to doba nisu radili ni kompjuteri ni ništa. I sad ja pročitam na glas teksta, moja pokojna mama sluša odande i sad ona vidi da ja pišem kako će biti to i to. Ona kaže, Jelija, tebi su iz Golog brda to javili. To mi ovako palo, smešno je bilo. Nije mogla da veruje da mi stvarno smo dobre, a na odlične analize se pravili. Bio si okupio veoma jaku ekipu i dan danas se pamti. Jeste, ja i danas sretnem ljude, odnosno naletim na ulici ili nekom upita, Ratko kaže, imate li vi ideju da obnovite Argument? Rekom, ma nema, prošlo je puno vremena. Ta novina bila fantastična. Božo, naravno ne možemo da budemo na ti nas dvojica, bilo bi zaista licemerno, toliko dugo se znamo i toliko smo popili kafa i rakija, što se kaže. Proći ćemo malo i taj period, ali da vidimo i ponovo da primjenimo taj princip, da vidimo šta će se događati. Kako su, ajde da tu negde lociramo se, Božo, raspada se država, dakle ubrzo odlazi i Crna Gora i Srbija, ne bi ni bila država da je Crna Gora nije ostavila. Kako su formirane tajne službe u novo nastalim državama? Da li je to zaista bilo sve isključivo od bivših operativaca ili su dovodili iz inostranstva i od početka radili? A najbolja analiza toga jeste Hrvatska. Da, ona je to uradila fantastično. Mislim da je Tuđman u tom, recimo, ako bi rekao, imao je neki pametan potez, taj Zlikovac, evo to je bio taj da je sačuvao jedan deo službe. Znači, sačuvao jedan deo službe koje je procenjeno da neće da mu pravi nikakve smetnje. Ja sam putovao, mislim, dva dana nakon izbora u Hrvatsku, kad su bili prvi ti izbori, kada je Tuđman došao na vlast sa HDZ-om, putovao sam sa operativcima, čuvenim već i Brankom, Traživukom i još nekim. Bili smo nešto u Prištini, pa smo se vraćali i oni su mi usput pričali. A mi slušamo vesti u radiju da je pobedio HDZ i kaže 7-8% pripadnika službe državne bezbednosti u Hrvatskoj je glasalo za HDZ, a 37% iz javne bezbednosti. Tako da je on otprilike, ako je zadržao i 10% starog operativnog sastava, on je dovodio i nove neke kadrove i time je pravio jedan most. Ovi su morali sada da bi sačuvali žive glave da rade ono što se tražilo od njih, dakle izgubili su onaj profesionalizam, nego su se stavili direktno u funkciju režima, ali je to pokazalo se kao dobro za njega, jer naprosto je mogao da kontroliše situaciju,
jer on je u svoj aparat vlasti uhvatio i povukao sa sobom mnogo njih koje je služba obrađivala, počeći od Šeksa, pa da ne govorimo Gojka Šušaka i tako dalje, i uvijek je postavljao pitanja, recimo Zdravku Mustaću ili Josipu Perkoviću, koje su dva najpoznatija lika iz tog perioda, jesu li radili za UDBA. To je njemu bio ovako jedna specifika. Kad njih dvojica prelaze kod njega? 91. To je jedna čudna situacija. Pre te izbore ja sam sa pokojnim Pedom Đorđevićem bio na sastanku u Zagrebu i tražio je da dođemo Josip Perković. I tražio je Krišom da se nađemo, sve još funkcioniše, mi smo bili u sekretarijatu, ali da idemo u onaj restoran Lička kuće, mislim da ima na autoputu. Jeste. Je tako, u tom restoranu. I mi smo se uvukli... Izvinjam se, Perković je tada šta? Šef državne bezbednosti za Hrvatske? Perković je tada šef državne bezbednosti Hrvatske, tako. Tako je, tako je. Posle dolazi, pa imaju dva paralela. Jedan, mi smo u toj Ličkoj kući počeli da razgovaram i on počeo da priča kako će imati veliki problema, kako me neki Perica Jurić... ili iz HDZ-a, čiji je otac dao ogroman novac, novac ovome Franji Tuđmanu, da on, sad oni sede jedan do drugog kancelari i ne zna se ko rukovodi. Znači, počeo da se žali na te probleme, kako dolaze ustaše i odmah se zapošljavaju. Recimo, Nikola Štedul je bio četvrta kancelarija od njega. Nikola Štedul, za tvoje gledalce, to je jedan od vodećih terorista bio ustaške emigracije, žive u Škotskoj, pokušali smo da ga ubijemo, međutim, nije ubijen iz... i sa 6 mestaka ostoje preživio i evo ga i dan danas u Zagrebu. Njemu je, valjda, ne znam da si ti primetio, pre prošle godine Kolinda Grabar Kitarović dala orden kao žrtvi komunizma. Oni dvoje su ukupno dobili, evo on je jedna od tih, jer je nekako na volšeban način uspeo da se spase tog atentata koji smo izveli u sred tog Kirkadilija gde je živeo. Josip Perković počeo da kuka i mi smo ga do sada držali veoma korektnim. Jer on je napadao tu emigraciju sa nama zajedno, ustašku, mi smo se to, nikako nije se povlačio, mada su imali te glasne. Ja njemu kažem, ljudski sam mu rekao, tebi ako je to problem, ti pobegni u Srbiju, u Srbiji nećeš imati takvi problem. Vidim ja da on to, kao da sam rekao, ne znam šta je. I usput dok smo se vraćali, nama je bilo jasno da je on već prešao tamo, onda smo dobili te informacije i onda je taj prelaz bio fantastičan, jer u to vreme, posle 2 meseca od tog sastanka sa Perkovićem, kada je već bio tamo kod Tuđmana, je i Zdravko Mustać, koji je bio šef Jugoslovenske tajne policije, otišao, napustio, prešao kod Slavonskog Broda i otišao za Hrvatsku. I onda ona čuvena priča, sećaš se, ali nije na odmet da ponovim tvojim gledalcima, da je Franjo Tuđman zakazao taj sednicu tog njihovog užeg rukovodstva i kaže... Mustać priča, sede oni, Perković su kuće do kuće bili i na vrata policajac, kaže večeras u 5 u Banske dvore i ovome isto večeras u 5, kaže znači hoće da nas uopse. Oni dođu tamo kad ovako okrugli sto, kako je ono, sećate se, Tuđman okupljao te ustaške zlikovce, na jednoj tabli piše Josip Perković, šef obaveštene službe, Zdravko Mustać, sekretar Saveta za zaštitu ustavnog poretka. Dakle, on je njih već postavio, nije ošte razgovarao. I tu je on podelio te funkcije. Tu su svi bili vampiri koje su oni jurili. To je katastrofa. I u svega toga, kad se završio sastanak, ustao i kaže, dobro, znaš kakav je Tuđman bio brzo, ono, završi, oficirski, partizanski. Da, da. On ustane i ovi dvoje brže bolje, ko veli, ajde da zapalimo, kaže, vas dvoje ostanite. Sad će biti jedina reč koju ih je pitao, je li Šeks radio za vas kada je bio sa mnom u zatvoru u Gradiški, gde su bili zajedno u zatvoru. E sad, šta su mu oni odgovorili, pretpostavljaju? Ajde, radio Šeks? Naravno da je radio. I oni su bili soba do sobe, a u to vreme naša naivna opozicija na čelu s Koštunicom i svima ovima, njega nažalost spominje to prvo, i Đinđić, i ko nije bio, i Mićunović, su ovde pisali peticije po Beogradu, se Šeks pusti, jer on je jedan mladi intelektualac, pravnik, koji se proganja u Hrvatskoj, evo posle ste videli u Slavoniji, gde je kriv za 70% srpskih žrtava. On je, Bože, bio advokat u Osijeku, tako? Jeste, jeste. Pa oni su svi, Josip Perković, čuveni, koji je sad osuđen u Minhenu za ubistvo Stjepana Đurekovića, i on je bio načelnik službe bezbednosti sektora, to se zvalo kod njih, u Osijeku. Svi su oni u Osijeku. To ćemo, vrlo interesantno, obradit ćemo to. Da li je u tom pretrčavanju, u svemu tome, ulogu imao i Manolić, kao stari obaveštajac? Pa naravno, naravno.
Svi su imali. Božo, ti znaš da on još živi, ima 97-8 godina. On se novu ponovo ženio, kako da ne. Ja sam i dao jednu izjavu. Mislim da smo prije do 3-4 godine polemisali, on i ja, nemoguće polemisali. Spominja on tebe nekoliko. Jer ja sam rekao da je Tito naredio 72. godine da mi budemo radikalni na polju i da ubijemo sve što pokušava da ubije naše ljude ili u zemlju ili u stranstvu. Kao što sada kažemo, ima crvena linija, palite nam ambasade, ali ne smete da ubijete naše ljude. I Tito kaže Vladi Bakariću, Vlado, daj budi, molim te, tamo na polju budite radikalni, posle Raduše. I to ja čitam, imam zapisnik sa sednice Saveta zaštite ustavnog poretka. Ima ga lepo, u rukama sam ga vidio, naučio sam ga na pamet. I ja to dam, i kada on kaže, Boža Spać kaže, izmišlja, nije Tito to naređivo. Kad ste pokušali da ubijete Štedula? Štedula smo 89. godine, pri kraju, on je posljednja meta koju su upropasti, to je bila operativna akcija, interesantno, dali smo je nadimak Magla, zbog Engleske, Londona i svega, čovek koji je trebao to da uradi, Vinko Sindičić, ekskluzivan ubica, što kažu, nema koje ubistvo nije izvršio i u kriminalnom pozivu i svemu, on je njega sačekao ujutru u 9 sati ispred njegove kuće, 6 metaka udario njega i misleći da ga je ubio, pobego, seo na avion, napravio par grešaka. Jedna od tih grešaka jeste što je uzeo renta kar na svoje ime. I sedeći u avion u Edinburgu, policija ga skine u to. A mi smo napravili tu kombinaciju tako da to veče kad je ovaj trebao da ga ubije ujutru, je bila utakmica Jugoslavije-Engleska. Igrala se čuvena utakmica i posle 3 dana od toga kad se raščistilo u Engleskoj ko je šta je, zove Margaret Thatcher i bila. Ona je bila legenda. Ona zove našeg ambasadora i zove, misli da je bio prvi sekretar ambasade i tako dalje. I sad ona, nikad više da se ne dogodi da vi meni ovde vršite teror i ovo i ono, a tu je samo bio njen sekretar. I onda mu je rekla, mister, idite doneste nam po čaj ili nešto da ne naručuje, nego da... I kad su otišli, ona kaže, sledeći put uradite to kako treba. Bila je legenda. Sindičić. Zato što je ona znala. Ti znaš da su nju teroristi pokušali da ubiju, ona je znala šta je terorizam. Šta znači terorizam? Bože, Sindičić živi u Hrvatskoj. Jeste, evo ga sad u Milano. Da, malo u Milano, malo u Rijeci, bavi se biznisom, nešto, stanogradnja. Pobio je on sve što je mogao i oni koji bi ga teretili. On je ubio dole u Rijeci neke divne ljude koji su bili naši dobri prijatelji i tako dalje. I on sada jako je teretio na suđenju Josipa Perkovića, rekao bi više iz osvete, pa onda povlačio to priznanje, pa nije, pa jeste. Sudijama to nikako nije odgovaralo, tako da i dan danas je živ i on se komotno ponaša bez ikakvih problema. E sad, gledavci poštovani, taj Perković isti, koga spominjemo, ona lička kuća i tako dalje, je u ovom trenutku u Nemačkoj u zatvoru. Zbog ubistva Stjepana Đurekovića. Da li Božo, ja mislim da imaš sad i slobodu i distanciju i vremensku i svako drugo da kažeš da li on zaista vodi operaciju ubistva Đurekovića? A gde on vodi operaciju, gde je mogao? U to jedine operacije takvog karaktera, znači ekskluzivne operacije, vodila Jugoslovenska tajna policija. Pa ko misliš da mu je ovo namestio? Osveta Hrvatska? Namestio mu Hrvatska. U stvari ne. Ovo mu je namestila Nemačka. Radi čega on? Nemačka je pritegla jer se na kraju na suđenju pokazalo, ja ne znam, ne znaju tvoji gledalci, kada je došlo do vrhunca tog suđenja, tu se nije nikad spomenulo, a ko je ubio Đurekovića? Tu se govorilo o tome, ubijen je od strane jugoslovenske policije i tu se završala priča, ali je bila pitanje kakvi su bili odnosi u CK Hrvatske, kakvi su bili odnosi Mike Špiljaka sa Inom, njegov sin, Joška Brojna. Dakle, oni su sve raspravljali, nijednom momentu niko nije rekao, ej, a ko je ubio bre ovoga? E, šta je poenta? Na kraju, nemački advokati, koji su mnogo hrabriji od naših, su rekli, hoćemo da se otvori dosije Đureković, vi ga imate u BND, on je bio vaš agent. I onda se pod najstrožijim merama, samo se moglo i ovako iz daljine da gledate, došao je ovoliki dosije na kojima se lepo vidi 77. ili, znači, 9 godina pre ubistva Stjepan Đureković je potpisao obavezu da radi za BND, primio je 560.000 nemačkih maraka na ime apanaže, što je radio, ali on je bio par excellence, to je agent par excellence, član centralnog komiteta, par excellence, ne može, obaveštajna služba ne može da poželi bolje i kad je to otvoreno,
tebi je jasno da je nemačka služba tražila da vidi da se osveti zato što je ubijen praktično njen agent. To je... To se zna koga ubio Bor? Zna se koga ubili su ga naši agenti, veoma uspešno. Jedina stvarna stvar koja se dogodila vezana za Josipa Perkovića, to sad možemo da kažemo, jeste što je on držao tog saradnika Pratesa, taj se čovjek zvao Prates, imao jednu garažu gde je ovaj Đureković donosio neke tekstove i štampali neko đubre ustaške novine koje sam ja redovno falsifikovao. Na Geštetner, je li? Jeste, imali i dobru mašinu neku, ali te novine su bile đubre. I taj Prates je naprosto bio agent koga je držao Perković na vezi. I Perković blesavi kaže da mu on napravi ključ od te garaže. Ali ovo je vrlo interesantno. Mu napravi ključ od garaže, jer kao mi ćemo da uđemo tamo, nije mu rekao zašto. I ovaj uzme, napravi otisak na, mislim da je na gitu bilo, znači mi smo napravili taj ključ od garaže, tako da je bilo ukupno tri ključa od garaže. E sad, kad smo mi poslali Gišku i ekipu da likvidira, ja sam svedočio u suđenju, kao svedok, ne znam ja čiji, možda suda, ali vrlo su bili ljuti što sam svedočio. Da sam i bio tamo, ne bi me pustili više nazad. Kad sam svedočio... Kad sam svedočio Linkom? Da, da, Linkom odavde iz Beograda. Cirku sam pravio sa tim Dausterom sudijom i na kraju bio i naš tužilac koji je to slušao. On je bio čovjek oduševljen, da li je moguće... E, šta je poenta? Rekao sam, zar vi stvarno mislite, gospodine Dauster, tako sam rekao, da Giški, i ekipi koja ga je pratila u ovoj operaciji, trebao ključ, pa mi da smo naredili, oni bi digli celo selo u vazduh. I ovo je sudija, odmah su odbacili posle i teoriju o ključu, jer onda možda misliš kakav oni vode takav sudski postupak, kako me kaže, on je dao ključ, pa su oni ušli u prostoriju saček, pa gde ima ludi, pa običan džeparoš lopov neće da uđe u stan da čeka, jer ne zna ko će da dođe. Kaže, vi mislite da smo mi stvarno ludi da uđemo u zamku. Ali evo, to je prošlo kao to, dati je ključ i tačka, to je ovaj, eto, tu je uloga Josipa Perkovića i nikakva više druga njihova uloga. Posebno Zdravko Mustač nije imao nikakvu ulogu. On je bio u to vreme načelnik Centra bezbednosti Zagreb. Znači, pripremao se za načelnika hrvatske policije, ali operaciju oni nisu mogli nikako da vode i to je... E onda, ovu operaciju... Đureković. Za Đurekovića je naša operacija. Samo da dodam ovo, bila priča da je Arkan ubio Đurekovića. Ne, bila je priča, ali Arkan je u to vreme bio u Beogradu. Tako da, o tome, ovo je definitivno da zatvorimo tu priču s Arkanom, jer ja dođem u neke emisije, onda mene neko ubeđuje da mi smo, moram da priznam, evo tebi, mi smo na Petrovaradinu doveli ekipu i imali svečanu večeru u čast uspešno izvedene operacije. Prema tome, jedini koji zna, trenutno postoje dva čoveka u ovoj zemlji koja su bila sa tim ljudima, to sam ja i još jedan čovek. I on je živ. Tako da možemo to da potvrdimo. Arkan je u to vreme, uglavnom znam da je on bio oduševljen kad se ekipa vratila u Beograd i da je on je, zato što on izveo niz spektakularnih akcija i on je to primao. Malo mu je bilo krivo što nije bio uključen, ali on u to vreme imao veliki problema. Što mu je bilo krivo? A imao veliki problema i sa gradskim supom i tako dalje. E, mi smo tu akciju izveli tako kako smo izveli, a operaciju Štredu, ja sam tražio da se likvidira jedan drugi u Nemačkoj terorista, a oni su me gledali nešto popreko, ne znam zašto to nije. Jedini koji me podržavao je bio čuveni Srećko Šimurina. A, bio legenda. On me obožavao ovako, ja sam bio to vreme mlad, bre, 30 godina sam. I on je u meni gledao nešto, ne znam šta, i on kaže, ovako ćemo kako Boža, kaže, a ovi spočeli, i oni odrede ovoga. Ja sam se isključio iz operacije. I zato je njima pao i izvođača, u 13 godina ležao Sindičić na robi zbog toga. Ali seća se ko sad Zdravko Mustač je počeo da kuka kad sam je rekao, ne, radi se to tako. On kaže, da mogu sad bi dao 2 miliona maraka da ga izvučem. Džaba sad daješ. Operacije moraju da se izvede onako kako treba. Oni ubrzo nakon što, dakle, prelaze i da se vratimo na onu sednicu koju spomenuo kada Tuđman njima daje te uloge, oni ubrzo bivaju Božo ipak potisnuti u drugi plan i dolazi do izražaja i taj Perica i Urić i još neki ljudi i tu se kasnije, ali u manjim ulogama pojavljuje ovaj koji će biti predsjednik vlade, Karamarko, kao obaveštajac, vrlo mlad. Ti ne znaš, ja mislim da on nije bio u tom vremenu. On je vrlo mlad, ali već tada je kontaktiran, ali on nije kontaktiran po pitanju mog resora, nego je kontaktiran više po pitanju Čička,
i onih njihovih tamo liberala, kako su se zvali, više po pitanju te unutrašnje problematike. Tako da, ono što je interesantno za ovo što si rekao, jeste u pravu si u potpunosti, kada je održan jedan poslednji sastanak, više nema šta, u Slavonskom Brodu je dogovoreno da se susretu Petar Gračanin i Josip Manolić, misli da je on bio ministar, i tu je dogovoreno da ljudi, počelo kao dogovori, kao i Sloba i Tuđman. Oni kad se dogovore, ne znam da li znaš kakvi su bili dogovore, ja sam prisutao u jednom dogovoru, znači sedi Tuđman, sedi Milošević, soba, kuća jedna, misli da je to bilo negdje oko dalja, ima tri izlaza. I sad kaže, nećemo više da vas gađamo minobacačima, nemojte vi nas ovo. Jel smo zbogorili Slobo? Jesmo. Jel si zbogorili Franjo? Jesmo. I sad mi izlazimo na vrata, ovaj kaže, sad ih razbite. Pa, evo, to je ono što... A sad sam to ovo počeo. Kod Slavonskog Broda dolazi Zdravko Mustać i moli Petra Gračanina da mu potpiše uverenje za penziju, da je imao on staža jedno 7 godina ili 5 godina u SUP-u, general je odbio da mu potpiše to za penziju. Mustać je isto sad u zatvoru, tako? Da, on je isto u Nemačkoj. Isti dan su dobili sve živo. I po tvom sudu potpuno nevin, da? Mustać nema, Mustać ima veze s tim koliko i ne znam ko. Nema nikakve veze, on nije mogo ni da... On je u to vreme, pošteno govorići, on je se kasno nešto i oženio, imao je malu decu i tako dalje. On se bavio, on je vrstan bio, govorili su, analitičar. Ja ga nisam upoznao kao vrstnog analitičara, ali imali smo jedno poštovanje i tako dalje. Nisam ga slušao ni u čemu. Božo, šta se događa sa tim delom društva, s tajnom policijom, sa državnom bezbednošću u Bosni i Hercegovini? Imaš li uvida? Kakve su tu transformacije? Ko to preuzima? Je li to preuzima goli kriminalac, gola mafija? Pa ja sam, ja iz svog primjera to gledam. 91. ili 92. mislim. Da, tamo rat počinje 92. E, tako je. 92. godine u aprilu formirana je Savezna operativna akcija Jedinstvo. Okupio Gračanin, još uvek je postoje taj deo Hrvatske odbala, ali postojala Bosna i ovo i ono, i da mi kao u dogovoru sa Alijom Delimustafićem, bio je ministar već dole u Bosni, da ta akcija Jedinstvo bude da mi mirimo, da idu savezni policajci da mire, da kontrolišu situaciju koga napada i tako dalje. I od svega, naravno, kome će da zapadne, meni zapadne Mostar. Odrede da ide, možda mišu Mostar, gde Ustaše, ma... Koji pršti. Kogod je znao da ide u Mostar, rekao, oni će tebe tamo ubiti. Posle 24 sata kad sam došao u Mostar, već su mi minirali auto. Ja sam morao da budem... To je taj april 92. Evakuisan. Zašto ti ovo pričam? Kako sam ja došao u Mostar, Ustaše i policajci, ovi i UDBA, Ustaška, ona se popela na treći sprat, a policajci su skinuli petokrake i stavili šahovnice. Ti dolaziš sa kolima beogradske registracije? M900 sa kolima policije, naše savezne policije, 900, sam sam cijaca tu Mostar. Priključio mi se posle, ne znam odakle je došao još. Jedan da bi kontrolisao Avdića dole i onaj kraj Čurke i ono tamo, Agropromet. Agrokomerc. E, tako je. I dakle, Ustaše stavili šahovnice, Srbi skinuli petokrake, ali nisu stavili ni kokarde, ni ništa. A muslimani zadržali petokrakice. Ti imaš tri policije na jednom mjestu. To nema šanse. I onda je to svako na svako pucao. I onda u takvoj situaciji dolaze upravo kriminalne sredine, dolaze ljudi koji nikad ne bi radili u policiji. Bilo je tu i likvidacija dobrih policajaca. Oni koji su bili pametni, oni su pobegli na vreme. Policajci neki. Jedan deo tih bosanskih policajaca i dan danas se negde vuče po Australiji, po Kanadi, ja i sreće, meni se javljaju recimo iz Kanade na Facebooku i tako dalje, ali dolazi ta kriminalna sredina, recimo, ja znam na tom sastanku kad smo se dogovarali, onaj kaže, vi gospodine Božo, Spasiću, idete, kaže, bio Alija Delimustačić i njegov neki pomoćnik, vidite u Mostaru, on kaže, neka vam Bog u pomoći. Baš tako mi je rekao, misli se, ovo je katastrofa, ali šta je to veće u Sarajevu? Ja sam se susretao sa ljudima iz podzemlja s kojima smo mi radili prema emigraciji. I ti, ja sam video da je to rasulo, to ne postoji država, jer ona mi kaže, otišli smo negde tamo ka Iliđi, vidiš, kaže, ona dva šlepera, to smo, kaže, mi pokupili od muslimana, pun je televizor, hoćeš neki televizor. Znači, takvi su odnosi tamo vlade, tako da je takva i policija došla i na kraju je muslimanski deo policije preuzeo to sarajevsku, tu sarajevsku ovu bazu. Srpska policija je bila u Banja Luci, uglavnom,
koncentrisane, gledao se sačuva neka, to neko jezgro, ali najgore je bilo u Hercegovini, u svakom polju. Da, ama to je najgore. Izvorište u Staštu. Tako, tu je nemoguće, nemoguća misija i ovo što sada im se događa, evo da dozvoli da napravim neko, ovo što im se sada događa, da oni ne mogu iz Hercegovine svog čoveka, nego mora, pa to je... Mi to ne bi, UDBA to ne bi mogla 100 godina da smisli kao što je smislio Bakir Izetbegović. Matori ga je naučio svemu. Šta da dovede iz... Dovedeš komšića, nekog koga oni neće, i u inat, a onaj tamo ne to, takve, evo to je operacija UDBA, primjera radi, verovatno da je komšić pod nečim zahvatim, pa jasno. Božo, od tih nastalih država, ko po tvom sudu ima trenutno najozbiljniju državnu bezbednost? Mislim da je Srpska služba državne bezbednosti vrlo jaka. Jedini, moram priznati, ja javno, mislim da si ti tu bio vrlo korektan uvek u svojoj, ali jedini brani to Gašića. Ne treba nama, bratu Gašića, ne treba nama šef policije da bude operativac. Dovoljno da ima svoje pomoćnike, a on je dužan da im obezbedi i sredstva, i sve elemente za rad i da obezbedi podršku političkog rukovodstva za to kako će služba raditi. To je njegov zadatak. E, to je idealan čovjek za takvo mesto. Mislim da... Na kraju krajeva Ranković je bio abadžija, pa je oficijalni. Molim, pa jasno, svi ti kad pogledaš i tako dalje, jednostavno mislim da u ovom momentu Srpska služba je veoma jaka, sposobna, ima sasvim dobru saradnju s onim delom. Kad se govori o saradnji tajnih policija, to mora da bude jasno, ta saradnja jeste samo onoliko koliko meni ne šteti. I mi kažemo dobra je saradnja sa ruskom službom, Federalnom službom bezbednosti ili GRU. To je samo u onom domenu u kome mi jedan drugome ne moramo, ne smetamo, ne kvarimo interese. Ne prelazi se ta linija. Ne ima ta linija u obaveštajnom i u drugim podacima. Primera radi. Recimo, mi smo jako dobro sarađivali sa nemačkom obaveštajnom, sa BND-om. I sastajali se naši kolege. Sastajali se sa njihovim operativcima oko Ustaša, ovo što ti kažeš. Kad god im kažeš, molim vas, mi imamo podatak da recimo neki Trumbić tamo ima eksploziv u Minhenu. U toj kafani Balkan, Evropa, u podrumu, 20 kila eksploziva, želi da ga prebaci u Srbiju, dajte, molim vas, preuzmite nešto. Oni nikad ne kažu, proverit će, oni kažu, odakle vam podatak. I onda ti je jasno da u službama njih je jelo to kao nas uvek. Kad nama neko da podatak da on nešto zna iz Beograda, pa možda već kako se osjeća naša služba. On zna bolje u Beogradu ili u Moskvi, u Beču, nego kako mi znamo. To je katastrofa za službu. Ali ne treba poceniti ni ove druge male službice. Hrvatska je prilično jaka. Hrvatska služba je prilično jaka zato što ona ima taj još uvek talas antisrpstva. I ti znaš, njih sad ne možeš da mobilišeš da pronađu u Jadranskom moru naftu, da snabdevaju ceo svet i da im ostane iza unuke. Ali da im kažeš Srbi ovo i ono, oni bi se, oni su po tom pitanju i najviše su pokrenuti dole ka Srbiji, najviše deluje u tom pograničnom delu, najviše na području Novog Sada pa dalje. I ono što je interesantno, ja sam to primetio i gledao, bacili su se dosta na špioniranje između Slovenije i Hrvatske, upravo zbog onih njihovih graničnih problema. Nije tu samo onaj Piranski zaliv, ima tu još nekih potoka i reka koje bi oni da reše i tako dalje. To su jake službe. Kad je u pitanju bosanska služba, ne treba je poceniti, ali ona rasportana na 100 nekih službica, ma ona 15 direktora nekih i tako dalje, i tako dalje, ali ona ima logističku jaku bazu u turskoj službi. Oni su, sve je tu tamo tursko, tu nema, da se ne zavaramo, i turska služba je veoma jaka, ona ima svoj neki interes, do Sarajeva je došla, tu Zenicu je prešla i ona gleda gore ka Beču, to je ona njihova poenta. Makedonska služba bila veoma jaka, ali znaš zašto je ona rasturena? Zato što pola službe su Makedonci, a pola službe su Šiptari. Zapadna Makedonija u potpunosti. Tamo ne može ni jedan Makedonac ništa da uredi. Ja sam imao jednu operaciju, mogu tebi da kažem, da su došli kod mene, tvrdeći kao ja sam ekspert i tako dalje, da pokušamo da sklonimo tog Alija Ahmetija. On je predsjednik DUI tamo partije i naprosto... On trenutno i vlada Makedonijom, kakav Zoran Zajev, to su priče za malo veće, ali on je američki čovjek general. I ja sam onda napravio par tih nekih materijala u kojima smo ga kompromitovali i oni su pogrešili u primjeni tog materijala. Njegov ujak je bio agent UDBA.
Njih dvoje su zajedno bili u Švajcarskoj, on i njegov ujka, koji je bio i poslanik, kako oni to kažu, pretenic. I mi smo preko tog ujaka pokušali da ga... Međutim, oni su to počeli sa komisijom za lustracije. Gde ti možeš kroz lustraciju UDBA da kompromituješ? Tako da ne treba poceniti ni te službe okolo. One su dosta solidne, dosta jake, ali svaka ima svoj problem. Kako ta služba konkretno, Bože, ajde sada ja ne pričam ovde, nisam pozvan, mada mogu, o delovanju tih službi na prostoru Srbije, odnosno konkretno u Beogradu i najviše u Novom Sadu, ajde jednim delom dole i u Niški prostor. Prilično obeshrabrujućih stvari sam čuo što se tiče delovanja Hrvatske službe u Beogradu. Da su se pozicionirali i u privredi, i u, ne znam, nižim delovima, političkim, u nevladinim organizacijama i tako dalje. Pa vidi, Ratko, ti to znaš, oni su prvo krenuli da kupuju. Da kupuju zemljište. Ekonomskom stranom, da. Tako se ulazi. Tako ulaze pametne službe. Kako misliš da će Kinezi da uđu u Evropu? Oni Kinezi će za, možda ćemo ti i ja nećemo doživeti, ali Kinezi će za 20, 30, 50 godina vladati Evropom. Oni su ušli ekonomski. Božo, Kinezi su, nemoj zaboraviti gde se stao, na ovom prostoru već kupili, na primjer, Gorenja, što malo ljudi zna. Kinezi su vlasnici Volvo, Kinezi su vlasnici Rolls Royce i tako dalje. Na svega. Nema gde nema Kineza. Evo ti vidiš kak je Vuk Jeremić ima probleme. Pogled gde se pojavili. U generalnoj skupštini čoveče pojavili da kompromituju. Onda šta mi govorimo ovde, kažeš. Tako da, Hrvati su u pravu si, Hrvati su prvo ušli ekonomski, pokupovali zemljište, počeli formirati taj njihovo udruženja Hrvata, ovo ono, i onda su se spustili do Beograda. Mi ne znamo vrlo verovatno koliko Hrvata, njihovi tih tajkuna ili službi, drži neke institucije. I Srba koji rade za njegov. A to je uvijek bio problem. To je uvijek bio problem i problem je, skoro sam ja imao neku raspravu o tome i rekao sam, postaje se pitanje kako sada da otkriješ špijuna, što kažeš ti, evo, agenturu Hrvatsku. Nikako, zato što javno deluje. To onda za obaveštenu službu ništa ne zna i gore. Recimo, uzmi ti imaš ovde u Beogradu lobiste za NATO. Oni su sada, lobiranje je postao aktivan deo špijunaže. Znači... Kojoj ne možeš ništa. I šta ti da radiš, ona ti lobira za NATO, ona i viče tamo Atlantski savezi, ona i viče Amerikanci. Pola zemlje se okrenulo, bre, do nekad su bili normalni ljudi, odjednom se to pripremilo i ne znaju da su uvučeni, i to je problem ovo o čemu govoriš, špijunaže. I ne znaju ljudi da su uvučeni u ralje, zapravo, da iza svega toga stoji obaveštena služba. Ne znaju. Ljudi ne znaju kad neki posao rade da zapravo to odgovara obaveštena služba. Ja sam imao problema čak i sa nekim bliskim prijateljima oko one ovde u Beogradu bila žuta patka i to sve. Kad se govorilo i mi kažemo, koji se razumemo u to, kažemo, ljudi, ako ovo finansira Soroš, ovi ljudi koji učestvuju, oni ne znaju da to ima neki cilj. To je bio cilj obaranja početak... To znaju obično oni koji vode. Početak obaranja Vučića, to je svima bilo jasno. I ovo sada što se radi, to je opet specijalni rat za Vučića. Njih, bukvalno smislu, oni znaju. Ako sruše Vučića, oni su srušili deo Srbije u kojoj mi u ovom trenutku imamo. Gotovo je. Misliš da se to pojačavati? To će se pojačavati do daske, jer počelo je, ako se sećaš, prvo napad ima na Vučića. Pa onda kad su vidjeli da to ne ide tako kako treba, on su krenuli oko njega, te njegov brate, familija, te rodbina. Onda kad su vidjeli da i to ne ide, onda su krenuli da napadi saradnike, te Vulin, te, ne znam, Lončar, sve živo su napadili. Onda Zoranu Mihajlović, američki čovjek, ono žena radi, ja kaže, nemojte, pita me neko, a što je ti branč? Pa nemojte da napadate jedinu ženu, ministarku koja je radni vek provela po šlemom, bre, u blatu. Njeno gleda me prije neki dan u kladu, ide tamo u blatu i oni kažu, ona je engleski čovjek. Nije to tako kako oni zamišljaju. Engleski čovjek je nešto sasvim drugo. Ali tim elementima, napadima, zapravo ti narušavaš taj ustavni poredak, a ti hoćeš da srušiš Vučića. I kad ljudima to kažeš, oni se naljute, nismo mi Soroševci. Ma ne kaže niko da ste vi Soroševci. Ali vam govorimo jer mi znamo kako se to radi, zato što smo i mi to radili. Može li se zaključiti iz ovoga što ti kažeš da su trenutno najaktivniji na tom planu Amerikanci i Englezi? Da, apsolutno. Apsolutno su. Jedino ko im parira u ovom momentu ovde, to su Rusi. Oni su i potpunosti ovaj... Rusi su imali interesa... Hoćeš da kažeš da preko Rusa mi znamo sve što oni radi? Mi možemo da znamo sve preko Rusa. Pitanje je da li hoće Rusi sve da daju. I pametni su, ja ne bi dao sve da sam na mesto Rusa.
ne mora da nam da sve, ali dovoljno da nam da onoliko koliko sliku, ta, da. Da mi možemo, jel, kaže, i vi primate plate pa radite. Znači, rasformirajte se, ja uvek govorim, ako ne ideš, gotovo. Znači, oni sve znaju ovde, jednostavno, ali verovatno nam daju onoliko koliko oni misle da je u ovom momentu potrebno. Evo ti vidiš sada je od njih izašao taj dokument o žutoj kući. Yes. Ovde si imao operativce, po Beogradu se pojavio neki operativ koji više kaka žuta kuća nije postojala, dođe ti da se prevrneš. I on ide u javne servise i govori, to meni je bila žuta kuća. Pa Ujedinjene nacije imaju dokument o svemu tome. Dakle, i svi su vikali da u tome, ne, to su naše izmišljotine i tako dalje, samo o tome. Znači, Rusi su počeli, evo, oni su nam u ovom momentu dali dokument koji je veoma značajan. Zašto je sad dat? Upravo zato što vide da se mučimo sa kompromitacijom dole tog okupacionih vlasti u Prištini. Ja to uvek ti misli da se ti i ja tu negde debelo slažemo. Kad god me neko pita šta je dole, ja kažem, to nije država, to je okupacijno-teroristička vlast koja je okupirala deo naše teritorije i to mora tako da se posmatra bez diskusije. I ako nam Rusi daju takve neke dokumente, oni vide da se mi mučimo sa dokumentacijom dela. Znaju oni, a ovi ako ponovo izvade Haradina je u Hag, ovaj novi sud, ovaj čovjek kaže, pa ja sam već bio povodom toga. Dakle, Rusi sad nama puštaju, vjerojatno na kašičicu, da su pametni, ne znaju oni još ko tu, šta treba da vidimo, nekad se pokažu i Amerikanci i ostali, ali trenutno te tri službe su najjače. Englezi su interesantni, jer oni primenjuju tu staru metodu. Oni to polako, uz čaj, uz kaficu, mirno, sedi se, razgovara se. Oni, recimo, imaju sigurno 50 agenata samo u Beogradu koji čita novine za njih. Recimo, pokojni Desimir Tošić iz Demokratske stranke, on je bio srpski emigrant u Londonu. I mi smo bili... Tamo je bio osnovno čin se Demokratska alternativa. Izdavao ono list, srpska reč, veoma dobar list izdavao. I mi smo bili veoma bliske, smo se čuli svaki skoro dan. Ja sam se iz službe njemu javio, on nije znao da sam ja iz službe, nego sam ja neki student opozicionar i tako da sam znao često puta šta se događa. I naprosto on je za 60 funti, mislim, nedeljno, apanaže, čitao samo srpsku, jugoslovensku u to vreme, srpsku štampu. I secao, rekao ovaj ovo, rekao ovaj on, napravio on to i onda daje sledećem, ali ne daje Englezu, ove analize koje mi čitamo po internetu, CIA planirala, pa to ne pišu Amerikani, to pišu naši ljudi za njih. Nemoj da se zanose, da to je tako uvek bilo. Te takve analize pišu naši ljudi za potrebe njihove. Dakle, oni iseku iz novina izvode, ovaj dođe do sledećeg koji se bavi analitikom, on to sabere i onda ovaj operativac to, evo vidio si ovaj što se javio sad, direktor MI6, kako on ovde, ja imam knjigu od ovoga Schnidlera, John Schnidler, koji je bio operativac CIA u Bosni svo vreme rata. Interesantan jedan podatak, znam da će ti se svideti. On je i pisac, i analitik. U Americi se pita za sve i svašta. Bogi Batina je bivši agencije i tako dalje. On je na svom sajtu zvaničnom, kad ukucaš John Schnidler, stavio sliku ja, Perković, Mustać i ona slika čuvena, je tako, Udba, da mi stojimo sa nekim pićem. Dakle, on je bio fasciniran našom službom. Kad god mu se obratiš nešto, on... Dakle, oni su u potpunosti pratili ti sada. Viš ti šta on priča? Englez, ja mu verujem, to je sve istina. Sedao sam po selendrima i pio rakičinu. I onda mu u selo dođe tamo neko, oni su njega opijali non stop, ali on je radio svoj posao. Za njega je radili ljudi. Tako da, engleska služba je jaka, a američka je drska. Oni su više bezobrazni, jer su oni mnogo nervozna. Njihova CIA je nervozna, ne ide im kako treba. Recimo, CIA je obećala šiptarima dole, vi ulazite u... Sever. Ulazite u Interpol. Aha, ovo što je bilo sad. To je bilo za njih završeno pitanje. I sad je ovaj odmah otiš... Hoćeš da mi trpimo posljedice uvređenosti Amerikanaca? Ja, naravno. Amerikanci su, pa oni su prva neka izjava i bila, ako sećaš, pa nije trebalo tako, kaže, da agresivno nastupate i tako dalje. Pa jes treba da ne nastupate. Na tome to su te službe, ali nikako ne treba podceniti da hrvatska služba ima onaj deo dokumentacije koju ovde prikuplja. Sede po našim ministarstvima, u pravu si, sede ko znaju u kakvim institucijama, o taj deo informacije koje oni prikupe, koje mogu da ukradu, koje sad možda snimiš sve živo, uzmi samo onaj šta je sa tim USB-ima izneto iz ove zemlje ili laptopovima, i oni to predaju
Šta će to Hrvatska da analizira? Oni to predaju tamo, oni imaju sedište CIA u Zagrebu, a operativcu kome to predaju. I onda to ide na dalju obrat. U onoj velikoj zgradi na Dedinju, ono središte CIA za ovaj deo Europe. Pa on smatra se da je, zato je napravljeno, Rusi su, kad je to počelo da se zida ta, oni su bili došli tu i sećam se ko sad, imao sam neke priče i tako, tražili su oni, pustite nas, kaže, da mi izvršimo radove, hteli su da je ozvuče, kao što su svoje vremena, seća se čuvene priče, kad su Amerikanci zidali ambasadu, mislim, 70. godina, 70. od 70. godina, Amerikanci povere, možeš namiš glupe Amerikanci, povere Rusima da im zide ambasadu u Moskvi, na hektarima i hektarima zemlje, to je bilo ovo, i ovi im se zidaju, kuća boli glava, unesu aparate za prisluškivanje, oni pregoreli aparati. Tako da su i sada Rusi pokušali ovdje kod nas, međutim, sad su Amerikanci se opametili. I drugo, no šta je, sad ima toliko tih modernih sredstava, nažalost, da čini mi se kad govorimo o špijunskom radu, da su on sveo 50% stvarnih špijuna, a 50% tehnike. Ona se svela čak i na kriminal, ti vidiš da naši operativci kriminalne policije kad govore, oni kad god se dogodi neko ubistvo, kad god se dogodi nešto, mora pregledamo kamere. Ej, ko je 80. godina imao kamere da pregleda kakve, ide bre, cepaj cipele od kafane do kafane, od kuće do kuće, ne, da pregledamo kamere. I ako njemu na kameri ne pokazuje, on odustaje od slučaja. Znači, tehnika je, nažalost, ona jeste divno sredstvo, ali neka mi neko kaže kada je neko ukapšen na osnovu toga što ga je kamera prepoznao. Nikad. Uglavnom ne. Da li strane službe i dalje angažuju naše ljude koje mogu da ucenjuju? Kriminalne prošlosti, života ili onih učine takvima pa ih onda zloupotrebljavaju? Gdje, nažalost, ima i mojih kolega novinara. Jest. Ima nekih mudraca, ja uvek govorim, Srbija kao zemlja ima po glavi stanovnika najviše eksperta za bezbednost. Ja mislim na 10.000 stanovnika imamo po jednog koji zna sve, on će ti sve ispričati o službi. I kad mi koji smo nešto radili, mi koji znamo milimetar nekog, nama se stomak previće kad slušamo te gluposti. Znaš, ili recimo uzmi ovim jutarnjim nekim programe da i ti ja često učestvujem, ali realno učestvujem, kad ti dođe neko i priča šta će Trump da uradi. Pa Amerikanci ne mogu da predvide šta njihov predsjednik uradi, ovaj kaže, Trump će onda ovo, seti se onih čuvenih izjava, Trump menja politiku i tako dalje, da ne pričam. Elem, naravno da ima i da njima trebaju i novinari, i trebaju im i diplomate, trebaju im i iz kriminalnog podzemlja. Kriminalno podzemlje koje bi eventualno radilo nešto za strane službe, ono se uglavnom vrbuje napolje. Ne ovdje u Beogradu, nego i u Nemačkoj, Francuskoj, svuda ih imamo i oni njega uvate, nećemo te osuditi, ali ti nama daj vidi ovo, vidi ono i tako dalje. Onda recimo poznaješ li ovog, poznaješ li onog, onda mu čak se da novac da korumpira. Tako su se i pojavili ti novopečeni, kako se zove, kontraverzni biznismeni. Dozvolimo, recimo, da švercuje kokain za Nemačku. BND, ali ga ono pusti. Ono ga pusti, lepo ga pusti u tom i tu gde zaradi, to se radi. A kad su u pitanju novinari, onda se tu koriste zapravo stara iskusna metoda. Ja ću ti dati informacije koje niko nema. I naravno, uz te informacije koje niko nema, on mu daje i ono, i ovaj nesrećnik ispriča i ono što možda sazna ili ne sazna već kako jeste. To je bilo i biće uvijek. Da li je rešenje donošenja zakona koji bi potpuno regulisao i rekao, dozvoljeno je, gospodo, da vi zastupate i NATO da zastupate, ne znam kakve druge ciljeve i ciljne organizacije, ali vi se vodite kao strani plaćenici, vodite se ovdje kao neka vrsta špijuna, i na taj način se reguliše. Još bi trebali porez da im plaćaju. U Americi pa se ga nije dozvoljeno, ne vlade organizacije, a u nekim zemljama ima tretman. I Rusi su to, evo vidiš da je Orban je protero sva to, sve to je rastero, rekao, nema više toga, gotovo. On je čak i taj fakultet zatvorio u kome su se obučavali. Ja moram to da ti kažem, naša javnost to ne znala, ovo je ekskluzivno. Taj Orban, Šorošev fakultet, koje je osnovno, on ima odelenja i u Segedinu, duž čitave naše granice, u Harkanju ima i svoje odelenje. 2000. godine kada je došlo DOS na vlast, odjednom su naši počeli, ti koji su bili uz DOS, počeli da idu neko 3-4 dana, gde će? U Mađarsku. I meni jedan čovjek iz Kladova,
interesantno pokaže zahtev za izdavanje vize, ono doba nije moglo bez vize, i Zoran Đinđić mu potpisao, baš Zoranu, možda mi Zoran potpisuje zahtev za izdavanje vize nekom čovjeku. Šta je, idemo 3-4 dana instruktuaža, obuka kako zaštititi podatke. Gro naših ljudi, to se nikad nije u našoj javnosti govorilo o tome, ali gro naših ljudi, ja sam to i preko pokojnog generala Vuka Obradovića pratio, bili smo jako dobri pa sam mogao da vidim, gro naših ljudi je po tom osnovu išlo na tu takozvanu kratku, blic obuku, šta su ciljevi i šta je važno za podatak. Nije on špijun, ne mora onda da nijedan podatak, ali je važno da on zastupa neki interes koji u ovom momentu odgovara Americi. Primjer, odgovara Americi. I to je ono što je, to je ono što je najbolje. To, tada ti, šta će ti onda špijun? Nemaš potrebe špijuniš ako ti imaš u institucijama ljude. E, oni su odlazili na te kurseve. Ja se vrlo dobro sećam tog dopisa. Kaže, evo potpisao mi je, kaže Zoran. I stvarno, lično mu potpisao taj dopis i on išao i dobio vizu i 4-5 dana se izgubio čovjek negde po Mađarskoj i vratio se. Posle toga baš sam bio posmatrao, on se normalno ponašao, nije on imao nikakvu vezu, ali je on naprosto usmeravao deo svojih aktivnosti kao onome što su oni tražili. Dobro, to je poznato, možda znaš naravno da je platforma, Mađarska bila platforma uopšte za delovanje, za rušenje Miloševića, ali čak i Velja Ilić Veseli priznao da išao tamo po pare. I da... Sad kaže da nije. Sad kaže da nije. Pa dobro, svako može da... Ali Mađarska je bila to, ali jedno vreme čak se i u Banja Luci isplaćivalo. Montgomery je to nosio i njegove činovnici u Đakovima i prema nekim izjavama 15.000 maraka ili dolara je nedeljno isplaćivano onome ko dolazi po taj novac i tako dalje. Amerikanci su priznali da su potrošili negde oko 120 miliona na rušenje Miloševića. Pa to je izračunaj koliko su davali, koliko ih je bilo i tako dalje. Drugo, ko zna šta su plaćali još u zemlji i tako... I drugo, i u okruženju je moralo da se plaće i to je. Bože, mnogo pre toga si napustio službu, ali naravno, nikad ja vam ne verim koji ste radili do kraja života, vi imate svoje veze. Izučenje Miloševića je plaćeno lično, tako? To su nekoliko ljudi obogatili. Pa evo sad se pokazuje svojim suđenjem u Njujorku. Kako zapravo te stvari deluju. Dakle, to se plaća preko 10... Kako smo mi ustanovljavali da je, recimo, neko pre ovog rata... bio agent. Tako što, recimo, pozovu nekog od opozicionara iz zemlje da drži predavanje, ne znam, u Heidelbergu. I sad onaj profesor nemački, Herr Schmidt, koji drži predavanje, njemu se plaća 1500 maraka. A ovaj naš što je došao iz Bora, 7500 maraka. I onda, evo, upravo sam odgovorio, odmah ti je jasno i mi smo znali za to. Jedini koji je pošteno uzimao pare, to je bio Voja Šešelj. Ja ko sad sećam, Voja je išao po... Kanadi, gde god se pojavio, Voja Šešelj, ovi naši nisu imali druga posla u ISID-a, znači obaveštene službe naših ambasada, nego vjerojatno tamo svaki neko i kaže, nije bilo važno šta Voja govori tamo. Pa koga pita šta govori, nego platili smo mu 15.000 za predavanje. Prati ovo, kako dođe u našu službu, ja se to bacu, šta me briga, koliko, ako će budale da plate, nek plate. Ovde za ovim stolom je u ovom serijalu, a šta vi mislite, mom prva emisija je bila upravo o načinima pomoći iz inostranstva za operaciju rušenja Miloševića, odnosno ono što se dogodilo 2000. godine. Tu je sedeo čovjek koji je otvorno priznao da ga je vrbovala CIA, zove se Aleksandar Stefanović. I to je priča, sad nije ona žalosna, ona nije ni vesela, ali je ovako vrlo ilustrativna i gde on opisuje kako dolaze do njega, gde isplaćuju novac, koje banke. Dakle, i onda nisam ga to pitao emisije, ali sam nakon toga rekao, Aco, da li to i dalje funkcioniš, kaže, apsolutno da. Apsolutno. Ono što je interesantno, kada je u pitanju takva operacija, ovo je bila operacija Miloševića srušiti, u tvom argumentu koji si počeo, mi smo nagoveštavali da će to jednog dana i da se dogodi, da tu ima elemenata i svega toga, da mu oni neće oprostiti ovo. Ali šta se događa? Kad je takva operacija, onda je stvarno tako kako je govorio Aca. Znači, plaća se, ne pita se, 15.000... Da, on kaže 50.000 dolara. Ali kada se završi operacija, povlače se fondovi, nema onaj tamo u kongresu ili već u tajnoj, nema više. I onda recimo ti koji si primao 50.000, sada odeš na kasu, mi smo to zvali specijalnu kasu stranih službi, jer smo im imali specijalnu kasu, on mu da 500 dolara.
I to je još mu kaže da dođe, ne znam, negde gde potruši 100 dolara na nema. Znači, i on shvati da je njegova priča završena. Tada pa novce se uglavnom to rešavalo. Mi smo to imali, recimo, i na obuci, kad smo obučavali naše agente, mi smo govorili, ako vas vrbuje nemačka služba, vrbuje vas Amerikanci, tražite odmah 3 puta više nego što vam i daje. I često puta smo uspeli, zato što mi smo improvizatori. Pola ovih ljudi... Kad nemaš novaca, slušaj, Ratko, pola ljudi koji su radili za nas, su radili ko vele, ajde, Bedu, uradit će ti, to ja sam patriota i tako dalje, ja ga molim, kumim, kada ti znaš, mi nemamo da platim. Ali daj, uradi nam to. I sad, pola tih ljudi smo uvlačili u strane službe da ih one plaće. I mi bi trljali ruke, jer baš nas briga, oni su i pričali šta god hoće. Onaj tamo veruje sve što mu priča. Interesantno, recimo, kod mene došlo Deutsche Welle, televizija. Snimali su neki film ubistva Titova u Nemačkoj i tako dalje. I jedan novinar došao i on prvo mene pita da li bi preko novinara jednog tvog kolege, evo viš, interesantno, preko kolege jednog tvog, pita me da li bi ja dao intervju, ako kako da ne. Da li ja rekao naplaćujem strancima intervju, pazi, naplaćujem, izmislim, kako mi... Palo ti napravim. Da. A pa dobro, ja ću mu reći, kad on, a koliko bi vi naplatili, kažem, Boga mi, ja bi naplatio. I kad on kaže, evo, on je spreman da ponudi 200 evra, to neka daj njegove mami, rekao. I računam, pa koliko, bez 1000 evra nemoj da dođe u Beograd, samo sam to rekao. Kada on stvarno kretem dođe i evo, kaže, mi smo doneli 1000 evra i kod mene kuće su došli, snimali smo 2 sata i zašto ti ovo pričam? Izašao je ceo moj intervju gde sam ja njih pitao. Da li vi stvarno mislite, a to nisu objavili. Imam ja snimao me, taj tvoj kolega me snimao dok sam ja to govorio svojim aparatom. Da li vi stvarno mislite da je jugoslovenska tajna policija? Igrali smo karte i domine u kancelariji, pa nismo znali šta radimo, a onda kažemo, ajde idemo da ubijemo neku teroristu. E, moj prijatelj, koliko je nama trebalo da saznamo, da se pripremimo, da izuzmemo eksploziv ili oružje koje ste imali. Ja to njemu kažem. Vi mislite da smo se mi... Zato to... Vi mislite da Nemačka nije ubila teroriste grupe Bader-Meinhof? Ne, nego se oni ubili u zatvor. Kome vi to pričate? I tako on je objavio ono što mu je trebalo. Odmah sam ga molio. Za ovih 1000 evra samo nemoj da praviš antikomunističku emisiju. Naravno da je napravio antikomunističku emisiju, ali mene baš bilo. Elem, kad je otišao, gad zaboravio ovoliki štos papira. Kod mene, kucane. Ili je to bilo postavljeno? Ne, vidi, bilo kako bilo, pogledam ja, Ratko, on je znao više o operacijama službe nego ja u tim papirima. On znao sve agente. On imao 100 imena nekih ovo ono. Nikad se nije javio da li nije zaboravio papire. Znači, ja kad sam te papire... Ili ti je dao do znanja Božo? Da, kad sam pogledao te papire, rekao, a ona je tamo što je pucao na onoga. A da li je... Bože, evo i danas imam te papire. Znači, oni, da se mi ne zanosimo, strane službe sve znaju. E sad je pitanje šta će one koristiti. To je pitanje. Sjećaš li se, Bože, ja i dan danas kad to spomenem i kad se setim, prosto ne mogu da verim šta se dogodilo. Nakon te oktobarske revolucije u jednoj televizijskoj emisiji, možda čak na RTS-u, sastanu se, ajde im ne spominjem imena zbog sramote, njih 4-5 iz osnovnog jezgra DOS-a i nešto spominju obaveštajne službe i kao kažu, to je potpuna glupost, mi treba da ukinemo to, jer mi smo sad, kaže, partneri sa Amerikancima, ja ne mogu da verujem šta ja čujem tih ljudi i ko je vodio državu. Ja ne znam, ti znaš, te 2000. godine kad je došlo do to oktobarskih, to je bilo 5. oktobra, tako? Da. 15. oktobra, gurali su se u prostorijama, tu je bilo na Novom Beogradu sedište službe državne bezbednosti i arhiva. Da, da. Bila premeštena zbog bombardovanja svega. Gurali su se da idu da vide svoj dosije, pa onda, ne znam, Mićunović izađe i kaže, ja sam imao 21 strana dosija, pokojni Batić se i ja da ih isto hvalio time. Ko je? Nisu imali po 5 strana. Oni nisu bili predmet, uopšte nisu bili interesantni našoj službi. To je poenta. Šta Mićunović, on traži još više socijalizma. Zato, kakav Mićunović, jedina njegova u to vreme aktivnost, recimo moje, pa čak vjerovatno i u Slobodanovo vreme, aktivnost je bila da ide u London kod Desimira Tošića. I ako sedi tamo 7 dana, to je cva njegova aktivnost bila, kakva predavanja po 5 ljudi. Ali su se hvalili za skupštinskom govornicom, imamo dosije i to je bilo važno ko ima veći, ko je kilograma dosija. I onda su oni zapravo time, šta, provalili sistem.
I sada ti kad imaš od Vuka Draškića, odčutao se sada, ali imaš one zahteve, otvorite dosije, popio se narodu na glavu. I onda mu je neko rekao, nemoj da otvorimo. Nemoj da otvaramo, pa ja sam mu 100 puta rekao, nemoj Vuče da se igra s tim stvarima. Znate zašto? Lako je mi da otvorimo dosije Ratkovi i Božin dosije. Pa da vidimo šta su oni radili, ja sam otvorio svoj dosije, ja sam bio predmet obrade kod Slobodana Miloševića. I tu sam ga došao, pitao, imate dosije i zakazali mi, dođem i stvarno neki... tije strana, neki tekstovi gluposti, s kim ja jedem, šta pijem i tako. Ja sam bio sumnjiv, ja sam ja ekstremista, vidjeli me i ko Šešelja, vidjeli me i tako dalje. Ne znam, možete, naprosto nije bitno. Ni dan danas ne znam zašto, ali šta je bila poenta? Ako ti otvoriš dosije, ti ćeš da primetiš da u tom dosijeu se prisluškuju ambasade. Otvaraš problem, prisluškuju se strani novinari, prisluškuju se strani građani. Sasvim legalno i ispravno. Prisluškuju se oficiri, prisluškuju se... Ja se sećam, evo jednog detalja, moram to da ti ispričam, ne znam da li znaš ovaj... Ja sam bio jako dobar sa Neđom Boškovićem, on je bio načelnik obaveštajne službe, KOS-a praktično je bio postavljen za načelnika KOS-a, u onom mešetarenju, svaki 7 dana su menjali te načelnike jadnici. Kako padne koja armijska oblast, dođe novi. I Neđo Bošković dođe kod mene sa ovolikim nekim dosijevom, i u njoj priznanica kako je jedan visoki oficir, neću ja ime da mu spominjem, živ je tu i tako dalje, priznanica da je primio 40.000 DM maraka od vojske Alije Zebegovića, mu je isporučio neko oružje. To si rekao falsifikovao, nisam, Božo kune se u Boga oca, i sad on ko mene čeka da mu ja zamolim Miloševića da ga primi. I šta bude? Posle 3 dana Milošević pozove i Neđu i sve generale kod sebe i on kaže mi dođemo, jedan po jedan ulazimo, ne kaže Sloba ni sedite ni ništa, a u ćošku ko lisica kaže sedi Jovica Stanišić. A na stolu jedan list papira, evo Liki kaže, beli. Odmah smo znali, kaže, da nešto nije u redu. Jeli kaže, a Sloba kaže, jeli, ne znam kome je to prvo rekao, jeli kaže, a vi mene hoćete da oborite? A oni su njih 5 u nekom hodniku seli i razgovarali i rekli ovo nije u redu, da li oko nečega bilo bez veze. Ovaj je odmah služba državne bezbednosti, znači neko ocinkario, i ovaj dono Slobi i namestio. Tada je počeo rat, ti to vrlo dobro znaš, rat između službe i vojske. Svo vreme dok je trajao sukob na teritoriji i Srbija bila u ratu, tajna služba i vojska su ratovale, čoveče, jedna protiv druge. To je bila katastrofa. Napravio se cirkus, jer je bilo pitanje ko će se više dodvoriti Miloševiću, ko će više informacija mu da mu da. A ko sad se seća tog papira? Posle 3 dana odem ja kod Neđe Boškovića, ali sa onu zgradu što je bombarda, vidim Neđa do ovde nos. Šta je Neđo, smenjen sam? Onda je Panić ga smenio, valjda bio na... Šta je bilo? Smenjen se, kaže. Tako da, posle 3 dana je opet bilo... To su bila takozvana ta vremena. Božo, imamo još par minuta vremena. Postoji jedna priča koja objašnjava kako je Putin došao na vlast. I kaže da je njega dovela jedna linija nacionalna, neko ću reći nacionalistička, unutar obaveštajne službe Sovjetskog saveza. Dakle, jedno telo od 10 ljudi koji su separatno imali maltene svoj ogranak KGB-a. I taj ogranak je proradio onda kada je izgledalo sve beznadežno, kada je Rusija bila potopljena, kada ništa nije značila, kada je nekoliko bogatih ljudi preko noći bogatih upravljalo svim tim i sa idejom da se rasparča Rusija na 20 država i da to jednostavno nestane kao problem i da pretvore to u maltene američko dvorište. Elem, nije se dogodilo, pošto je unutar službe postojalo to. Ne znam da li je tačno ili nije. Tačno. Tačno je, jer ovo što je sve uslijedilo govori da je to tačno. Zašto tako nečega nije bilo u ovoj jugoslovenskoj službi? Sad neko će reći da se to tiče i tebe, nema veze zbog čega... Evo šta, evo, sad ću ti ispričati živi primjer. Moj otac je bio doktor Aleksandar Spasić i tako dalje, direktor Jugoslovenskog instituta za novinarstvo, i jednog dana, 1991. zove i kaže, odmah dođi kući, a ja radim u službi. Odmah dođe kući, šta je, rekao će, kada on kaže, danas je predata ceduljica, Slobe Miloševića te postavi za ministra spoljnih poslova, jer je Radmir Bogdanović smenjen. Tata bio... Ministar unutrašnjih. Ministar unutrašnjih. Tata moj bio, znači, u Akademiji nauka. Znači da je Sloba držao do raznog rada. Bićeš postavljen za ministra spoljnih poslova, čuti, nemoj niko da govorio, sa šlogiran i tako dalje. Nakon toga je na mene... krenula hajka, znači, i ja sam i bio uopšten i ovo, ali zašto ti ovo što si govorio za Putina? U mojej kancelari sam sedeo i slušao
kako se sedam Crnogoraca, ali baš bukvalno Crnogoraca, svađa ko će da bude direktor vojno u Gostinske, ono je Dedinje, ono doba, to je bio restoran, pršute i tako dalje. Hoću da ti kažem, postoje te lobističke grupe unutar službi koje su svo vreme, oni nisu mogli, verovatno su jači nivo uticali i na ministre, ali ovi koje sam ja slušao, oni su hteli da se pobiju, da li će Đoka ili Mika da bude direktor tog Dedinja, tog restorana Dedinje. Evo, to sam slušao i iz toga možeš da samo zaključiš da i dan danas postoje određene te strukture. Apsolutno. Službi koje su u stanju da izlobiraju, da izmisle, da se izmisli podatak. Danas je najlakše, mi još nismo ušli u onu fazu u kojoj je Hrvatska, pošto ti je jedan od najboljih poznavalaca Hrvatske i prilika, ja mislim, bez premca, ti znaš da u Hrvatskoj nema čovjeka koji nije udbaš. Znači, i neka je čovjek bio na robi, ipak si ti bio udbaš. E, mi smo tu fazu, ne znam kako i zašto, preskočili. Ali možeš da zamisliš da naša služba, evo sad jedna kritika, da naša služba nije iskoristila tu priliku da na Kosovu i Metohiji otvori pitanje rada Šiptara za Jugoslovensku tajnu policiju, jer su bili vrlo revnosti i želeli su da rade. I ja sam uvek govorio, kad je bilo to Zalija Ahmetija, nemojte da ga napadate, da je on radio, što je on radio, on je radio za Jugoslaviju. To je tek njima onda još gore. A mi ne umemo da iskoristimo, nažalost, neke podatke. Službe su jedna riznica ružnih podataka. Tamo, kad ti neko kaže da čitaš dosije, ne daj Bože da neko čita svoj dosije, jer tamo ne može ništa lepo da piše. Službe su jedan deo ružnog života, koliko gotovo abstraktno i lepo izgleda obaveštajci, žene, vino, alkoholi, oružje, ne znam ovo sve. Službe su jedan najružniji deo života i ovo što su dosuci predlagali jednog dana, ali posjećam te... Ne može Bož od državne službe. Pa još od Isusa Hrista, pa njega su špijuni namestili. Prema tome, šalo na stranu, ali službe su jedan najružniji deo koji svako društvo mora... Kad je počeo obavešteni rad? Počeo je onda kada je ona iz plemena otišao na brdo da vidi šta radi drugo pleme i kad je video vatru i došao, ne može da veruje, kaže, oni tamo imaju nešto i tako. To je prvi obaveštajac. To je najružniji deo ovaj jedan. Tako da sve ovo što lagano, mi lagano pričamo, ali u suštini svaki kontakt sa službom čoveka se završava loše. Božo, za sam kraj, mislim da znaš, da li je Miro Barišić, nesporno terorista, ubica, monstrum ustaški, dolazi u Hrvatsku 1991. godine i gine na frontu za rekordno kratko vrijeme samo što je otišao. Da li je to osveta Hrvatske obavještajne službe, da li je to osveta naših, da li je to lokalna srpska osveta, ali je neko doturio podatak gdje će se on pojaviti? To je bio nalog da se likvidira. I on i Ludvi Pavlović, ne znam da znaju. Jeste, on je u svoj najmlađi. On je bio, nije on bio osuđen za Radušu, bio tu 20 godina u zatvoru. Čim je otišao tamo, Tuđman ga je pustio, molio da ga pustio. Mi smo ga pustili 20 dana pre isteka roka. On je otišao isto kao Miro Barišić. Oni su na 5 km jedan od drugoga likvidirani. To je bio nalog službe da se oni likvidiraju. Iz Zagreba ili? Iz Beograda. Iz Beograda. I još uvek je moglo da se tada izda nalog. Ja sam u to vreme bio u Mostaru. Božo, hvala na razgovoru. Biće prilike još da pričam. Hvala i tebe, Ratko. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Vidimo se ponovo za 7 dana.